Slijedi Fana. Pušiš, a? Ja gori pa nisam vidio u životu. 4 starca, ja mi da oni u životu nisu zajedno svirali. Koji band? Ovaj bubnjar je ušao. A ne, neki serem online. U sredu 12.2. Fana promovira svoj novi EP. Ja je kurac, previše. Snimaš kao. Pa tome ti je. Pozdrav ljudi, 12.2. sreda, Palah, Fana i Magic Chape. Vidimo se. Malo sisni tako. Ne mogu zaviti. Ali mora prvi kao ili samo zrak. Zrak, moraš prvi. Ne. Da. To je tako. Ja ne bih, hvala. Samo stisni. Ti njega jebote. Alo, ti bolje, agresivno. Još ne čujem na ovo. Naravno. Face to face. Kako sam se klepio glavu. Šta ti snimaš to? Pa zašto ne bi imao snimku neku radosnu? Ovo je narušavanje moje privatnosti. Face to face. Malo se duplom. Što ima tu? Šta je?